Aha. 21, yeah. Studio Biz, pazi sad, Kanudi Live, ha? Slušaj ovo, živi kako možeš kad ne možeš kako hoćeš. Dok hodam pored reke, misli mene gone. Sve što sam naučio je život ide dalje. Nove poruke ti šalje i samo tako traje. Ostario sam rano, opametio se kasno. Moje greške jesu život, sada mi je jasno. Društvo uvek želeo, sad ostao sam sam. Platio sam školu, sad kunem svaki dan. Svaku suzu, svakog oka sam pokušao obrisati. Svakoj drugoj mesec zvezde želeo sam skidati. Mnoge stvari pitati, lefove pročitati. Karte jesu loše, al nastavio sam igrati. Na kraju posle svega sada zapitam se zašto. Uvek žurio i grabio za svakom novom šansom. Mnogo pitanja je zašto, malo odgovora zato. Sve ono što je vredelo sam bacio u blato. Jurio sam sreću pa je zato ne znam naći. Ispred mene dug je put, još uvek da li ću se snaći. Neka druga priča, jedna spika, jedna tema. Neka druga priča i kad imali problema. Neka druga priča gde je duša duši slična. Neka druga priča kojoj poenta je bitna. Neka druga priča, jedna spika, jedna tema. Neka druga priča i kad imali problema. Neka druga priča gde je duša duši slična. Neka druga priča kojoj poenta je bitna. Da li vredelo je ono za šta sam se borio? Vrata koja sam otvorio, ono što sam stvorio. Zamke koje sam preskočio, sada gubim trku. Knjige koje sam pročitao, da li ima svrhu? Da li sav taj moj trud nosi neku pouku? Dok još imam kome da predam ovu poruku. Poentu sam tražio, a našao je nisam. Palo je u vodu sve, morat ću da priznam. Ima dana kada osetim dubinu svoje patnje. Dok plutam slike prošlosti pred očima su jasne. Neopisivi strah koji satera u tamu. Uvek prisutna dilema na koju poći stranu. Nakon svega se sukobljavam sa greškama svojim. Ne mogu da spavam, mozak burne misli roji. Ne, nisam svetac, samo neko njemu sličan. Ja sam grešnik, ovo nije raj, već neka druga priča. Neka druga priča, jedna spika, jedna tema. Neka druga priča i kad imali problema. Neka druga priča gde je duša duši slična. Neka druga priča kojoj poenta je bitna. Neka druga priča, jedna spika, jedna tema. Neka druga priča i kad imali problema. Neka druga priča gde je duša duši slična. Neka druga priča kojoj poenta je bitna. Jedna spika, jedna tema. Kojoj poenta je bitna. Jedna spika, jedna tema. Kojoj poenta je bitna. 2021 Kanudi Live.